Ja sam Lady Lee, takođe Ailey, imam 2 imena, možete me zvati samo Lee. Što se tiče karijere, DJing, kako se počinje, ja mislim da tu nema pravila, jer mislim da svako od nas ima neki specifičan put kako je uopšte postao DJ, ali apsolutno svako od nas i mislim da većina nas čak nije ni planirala da se time bavi, nego je postala to spontano, jer DJ karijera ne postoji ne znam koliko dugo da imamo ne znam kakve uticaje i role modele, ne znam koliko dugo da bi se mi ugledali na njih, da bi želeli da budemo DJ-evi. Tako da sva ova nova generacija, da kažem, DJ-eva koji se profesionalno bave sa tim, to je sve nešto novo za nas i ja verujem da smo svi spontano postali to. Ja sam ceo život u muzici, apsolutno ceo život sam u muzici. Bavila sam se plesom, jedno 10 godina, išla na takmičenja, tražila sam se u muzici, znači na razne načine od plesa, pevanja, ja ne znam, apsolutno svega. I naravno, moji roditelji su bili u fazonu kao aj prvo završi fakultet, pa onda sve ostalo. Kao i većina roditelja što su uvek uplašeni onako, s obzirom da je kod nas ta scena, a ja sam od uvek želela stranu muziku, mislim da se bavim stranom muzikom, nekako da kažem, nije zamrla, ali ne funkcioniše baš najbolje. Onda sam ja završila fakultet i tada sam shvatila za management, što je, ja verujem, izuzetno retko za DJ-a jednog, ali opet sam na to i ponosna sa druge strane da kažem. I aman. U svakom slučaju, mislim, moram to da napomenem, zato što znam da je retko, posebno za ženu. Tako da, ja sam DJ sa fakultetom. I i tu kad sam završavala fakultet, ja sam od uvek znala da je muzika moja najveća ljubav. Znači, to je moja najveća ljubav, to je apsolutno, bukvalno toliko sam se muzike naslušala, moja mama mi je skidala slušalice svaki put kad sam spavala, kaže bukvalno sam mislila ovo dete će da odgluvi, koliko sam ja bila zaluđena sa muzikom i svi moji prijatelji, ali nisam bila svesna zapravo i ja sam u tom nekom periodu, teenage periodu, non stop izlazila po klubovima. Bukvalno sam bila onaj prijatelj, znači ja sam u klubu sigurno. Znači ako ti se izlazi, ja sam sigurno negde i ja uopšte nisam bila svesna, znači ta moja strast prema muzici i clubbing takođe, znači nije samo ti da bi bio i opsa u ovoj industriji, ti zaista moraš da voliš druge segmente, a clubbing segment je totalno druga priča nego voleti muziku, jel? Znači ostajanje do kasno, sve što se vezuje za taj noćni život ja sam volela, znači ja sam zaista taj tip bila. I tako da ja u tom periodu nisam bila ni svesna da je to zaista neka ogromna strast koja će da postane moja profesija. I na kraju, kad sam završavala fakultet, tu sam se onako pronalazila, imala sam neke bendove i šta znam, radila sam čak i sa Anom Stanić, to je bilo pre nekih 10 godina na nekim trakama, ali videla sam da to prosto nije neki moj poziv, ali da muzika jeste. Znači, znala sam da je muzika to. I onda onako, posredstvom i mog menadžera i uticaja ovako mojih prijatelja u tom periodu, počela sam polako da ulazim u DJing i produkciju i posle svoje prve žurke znala sam da je to to. Sve se povezalo, znači sve se povezalo i ljubav prema, da kažem, i plesu, i partijima, i klubingu i apsolutno se sve to spojilo. I onda sam tačno znala, znači to je bilo tačno pre 10 godina i rekla sam, znači nikad neću zaboraviti moja prva žurka. Izašla sam onako kroz vrata i rekla sam, to je to. To je to, ja sam u ovome, šta god da se desi, ja sam to. I to je jedan toliko prelep osjećaj, ja mislim, za svaku osobu, kad se pronađe tačno, znači nije to samo muzika, muzika je širok pojam, nego tačno onako u čemu, tačno šta želi da radi tu, šta želi da radi sa njom. I meni je to apsolutno bilo onako, toliko neko, taj neki mir u duši koji sam je imala od tog momenta, znači do sada, pa i ja verujem nadalje, ja to ne mogu ni sa čim da uporedim. Kako se dolazi do nastupa? Dobro, sad moram da ispričam, znači sve je individualno. Ja svoju karijeru sam prvo razvijala u Aziji, tako mi je nekako se nametnula situacija. Apsolutno nema pravila kako ćeš da razvijaš svoju karijeru. Ljudi
u Srbiji imaju neki pojam kao prvo treba da se probiješ na Balkanu, pa treba da se probiješ u Evropi, pa dalje apsolutno nema pravila ni za šta u tom smislu. To su sve neke priče in the box i to su sve priče ljudi koji su slabo putovali. Znači ja odmah mogu to da stavim svoj pečat na to. I sad moja priča je bila da sam se ja kao, da kažem Lady Lee, znači ja sam odrasla uz tu neku komercijalnu muziku koju i sada volim, znači uopšte nisam tip koji, ja sve što radim ja stojim iza toga i apsolutno sve što puštam ja volim, iako puštam i underground i komercijalnu, zato što sam underground prisvojila tokom svojih klabinga, tokom svojih izlazaka, druženja sa raznim DJ-evima, putovanjima po svetu, a odrasla sam uz taj neki, pa ja ne znam, to je širok dijapazan od country muzike, pop, ja ne znam, hip-hop, R&B, znači to je dosta onako urazano u mene. Tako da to je bio neki moj, da kažem, neka polazna tačka i to je taj Lady Lee, da kažem, onako kao projekat koji sam radila onako baš dugo i razvijala u Aziji. I onda kada sam došla u Srbiju, onda sam veće nastupe imala u najvećim našim klubovima, na Exitu, na main stage-u Exita. Znači, kad sam se prvi put pojavila na Exitu, odmah sam otišla na main stage jer sam ja već bila toliko razvijen umetnik, ali se kod nas nisam razvijala nego u Aziji, pa su ljudi imali pogrešnu predstavu i o meni i koliko dugo sam se bavila sa tim, ali očigledno ako žena može da vodi jedan main stage, očigledno da ima iskustva, jer svaki DJ zna koliko je potrebno vremena da se razbije trema ispred 5 ljudi, 100 ljudi, 200, a ne ispred main stage-a. Ako si ti sposoban da samim tim vodiš tako nešto, znači da si kao veća osoba već imao IHH iskustva, mislim logično. Ali nekako, ja verujem da ljudi vole onako da idu tom nekom linijom manjeg otpora i da vole nekako da se teše da je svakoj osobi negdje to kao dato, da je pao sa neba, apsolutno. Ja verujem da je svaka osoba zaista vredna pozicije gde je, zasluženo, radna, samo što ljudi nisu upućeni dovoljno šta je bilo potrebno da dođu do te pozicije. Eto, to je nekad da kažem, ajde, greška. Ali, potom u suštini bavila sam se sa tim, imala sam nastupe svuda po Aziji, proputovala sam cijelu Ameriku kao Lady Lee i u tom periodu sam zaista bila onako zadovoljna sa tim, puštala sam baš onako jak EDM koji je savršen za Aziju i koji je onako, da kažem, se ja developovala tokom svojih nastupa tamo, tako da i našim ljudima koji su onako više prilagođeni Berlinu i to je bilo onako kao šta je ovo, kakva je ovo muzika, ovo je očaj, ne znam, ali u suštini da su pokupili taj vibe koji je, da kažem, pretežno iz Azije, iz Amerike, iz Las Vegasa, iz Los Angelesa, onda bi, ja mislim, me malo bolje razumeli nego sam Berlin. I sada u suštini došao je COVID. Za vreme COVID-a, znate sami kakva je bila situacija, znači sve je bilo zatvoreno, znači apsolutno ceo svet je bio zatvoren i ja kao jedan umetnik koji zaista ja mislim da bi se ugušila u toj atmosferi, ja sam pobegla u tom momentu, otišla sam za Meksiko, Tulum i tamo sam provela 6 meseci. I tu se rodila Ailey, ali postepeno. Znači ja nisam osoba koja će da kaže nešto sluša da bi bila nekom kao cool ili ne bi, apsolutno, znači ja sam autentična maksimalno i verujem, znači koliko god da je neko ima i različite ukus za muziku, uvijek ćete umetnik ceniti ako si autentičan, ako osjeti da nisi fake i ta autentičnost je stvar koja te zaista vezuje i za ljude i za publiku i ljudi to osjećaju. I sad ja kad sam otišla prvi put u Tulum, ja sam voljela afro muziku, melodiju, onako, ali nisam toliko upijala, nisam toliko bila ni svesna koliko mi se dopada taj stil, jer sam bila više posvećena i nisam imala ni vremena. Bila sam posvećena na drugom projektu. I u svakom slučaju ja sam probala vreme, Solomon je bio na tim žurkama, Black Coffee, dok je cela, znači ja Meme, isto takođe moj prijatelj, znači dok je ceo svet bio zatvoren, mi smo tamo imali tih pola godine žurke, ja kažem da su najbolje žurke mog života, zaista, znači, mislim, ne mogu da kažem da je
COVID je zaista bila srećan prekretnica u mojoj karijeri, jer u tom periodu sam ja developovala nove zvukove, razvila nove zvukove u sebi koje uopšte nisam bila svesna da posjedujem i zaista se upgradeovala kao umetnik, tako da sam mu na neki način u tom kontekstu jako zahvalna, izuzetno sam mu zahvalna. I tako se razvila Ailey. Znači nije se razvila posle nedelju dana, dva, ja sam živjela pola godine u Meksiku i na kraju, znači posle svih tih žurki, posle svih tih druženja, od ne znam, kažem, Solomona, Black Coffee-a, do svih zaista fantastičnih drugih afro umetnika, ja sam shvatila da ja zaista volim to i to je jednostavno rodilo se u meni, ali prirodnim putem. To je izuzetno važno kada umetnik se odluči za neki pravac, da je zaista autentično i da zaista je proživeo taj neki segment života sa tim. I onda dolazi ta autentičnost. Jer ja sad kad puštam afro, meni u mojoj glavi se rađaju takve neke memorije iz Tuluma, iz Prašume, iz Zamne, iz svih tih lepih momenta, posebno što je ceo svijet bio zatvoren i mi smo bili tamo onako svi toliko kao jedno. Ta vrsta energije među ljudima, ja mislim da je zaista retko postoji. I tako da onako, da kažem, jedna jako, jako lepa energija se rađa u meni, ljubav prema ljudima i to je ono što me vezuje za ovu muziku koja je vezana za Ailey. Znači, Ailey je Afro house, melodic, indie dance, da kažem neki tech house, sve neka vrsta hausa koja je, da kažem, underground. Tako da, znam da je Afro house trenutno otišao malo više u komerc, ja se trudim da to izbegavam i nekako opet držim taj neki Tulum vibe, neki underground sound i dalje i dodajem, mnogo volim da blendujem, da kažem, indie dance, afro, melodic i da se to onako izblendujem u jedan onako, ne znam kako da objasnim. Ja to nazivam jednom predstavom. To je jedna predstava, jer to je umetnost, to je mnogo više od puštanja muzike. Pitao si me kako se dolazi do nastupa. Za mlađe generacije ja mislim da je najbolje krenuti od manjih mesta. Ja uvek savjetujem, zato što je jako velik šok za organizam i za umetnika da krene od velikih, jer je veliki to i pritisak i velika je odgovornost i oni to sami znaju. Onda kažem uvek neka počinju od malih mesta, malih stvari, neka tu builduju svoj confidence, neka builduju svoje znanje, svoju tehniku i sve i onda onako polako neki idu dalje. Znači ne treba da gledaju umetnike koji su kao ja na main stage-u sada, nego treba da gledaju, znači ako oni počinju, mene pre 10 godina kada sam kretala i kada sam puštala u manjim barićima, u manjim mestima, kako sam se razvijala i sve to i da se upoređuje sa tim segmentom, jer dolazi do razočarenja ogromnih upoređivanja, znači oni sebe upoređuju, počeli su se baviti godinu dana, a mislim, zaista treba nekih minimum 10 godina da čovjek onako iskristališe sebe i da krene u neku drugu, ozbiljniju priču, da kažem. Sad što se tiče nastupa, mislim da je to najbolje krenuti prijatelji, rođendani, gluposti, ipak polako klub manji pa malo veći. Znači sve neki onako prirodnim tokom da ide, da se onako builduje neki lep, pravi confidence. I onda će oni posle i lakše, znači ne treba da se opterećuju kako će, jer sa samim tim će oni da rastu i onda kada dođe taj main stage, oni će moći da podnesu taj pritisak i zaista i da imaju kontrolu nad tehnikom i svemu ostalom. Tako da mislim da u početku ne treba da se sa tim bakću. Sad, sa druge strane, kako se dolazi do velikih ozbiljnih nastupa, naravno kroz produkciju koju ja radim, znači već duže vreme se bavim produkcijom. Što se tiče produkcije, ja imam, znači, pretežno najviše se bavim afro house-om, melodikom, indie dance-om, takođe nekim tech house-om, ali u poslednje vreme sam fokusirana na indie dance za koje verujem da je ogromno ima potencijal i budućnost. Tako da to mi je bio neki fokus i to treba da ti bude fokus nekog perioda kada totalno, znači da kažemo, kao ispečeš taj kao zanat u smislu puštanja muzike, po svim tim klupčićima i to, mislim da treba, mislim, naravno bilo bi idealno uporedo da se baviš produkcijom pa da sve to ide. Kod mene onako bilo, da kažem, prvo sam se bavila DJ-ingom, pa sam tek onda ušla u produkciju, što je meni nekako iskreno mnogo prirodniji tok. Da prvo uđeš onako malo, da kažem, blaže i onda dublje i sve onako da širiš svoje znanje.
tako da ima svoj label, Smiley Records, već duže vreme i za njega izbacujem trake svoje trenutno sam baš onako prezadovana kako to se ide u kom pravcu i takođe imam Smiley Room, sopstveni party. Čak sam imala u Beogradu par izdanja njega gde sam dovodila Hamzu, Aron Sevilu, Maksima Rakija i zaista sve onako da kažem ova glavna imena Afro House-a i imam nameru i dalje da se bavim sa tim i da kažem da Beograd onako što se tiče pretežno Afro House-a, da kažem, širim u tom pogledu. Tako da mislim da sam ja prva osoba koja je dovela Hamzu, on je zaista poznat DJ ovo leta i napravili smo haos u Beogradu, bilo je ludilo i baš ovom prilikom ga i pozdravljam. Kisses from Belgrade. I u svakom slučaju, on ovo neće razumeti, ali... Da. Sad idemo dalje. Radila sam traku Malaja, ove godine sam izbacila Malaju sa Aron Sevilom. On je veoma poznati Afro House DJ i producent za njegov label i ta Malaja je, znači, meni jedna od najdražih traka i najslušanijih traka, ušla je u top 10 na Beatportu Afro House-a, što je sada, ja mislim, izuzetno teško s obzirom da je Afro House zaista izdominirao. Izuzetno je teško ući uopšte umetnicima. Većini umetnika je danas teško, pa čak ja mislim i nemoguće da uđu i u top 100. Ja mislim da nemaju trake na Beatportu, a naša je bila top 10 i zaista sam onako, da kažem, baš presrećena sa tim rezultatom. A on i ja se poznajemo iz Tuluma. Znači, već dugogodišnje prijateljstvo, upoznali smo se baš u Zamni, u džungli, u Tulumu i dugo negujemo to prijateljstvo i ove godine je nastala saradnja, tako da ono što ja pričam sama ništa ne dolazi preko noći, na svemu se tome radilo i da kažem onako rezultat je ispao savršen. Nakon toga sam izbacila traku iz Exit. Exit Soundscape, to je melodic traka i nakon toga za svoj Smiley Records, tako da od cele ove godine sam se bavila produkcijom, bila sam fokusirana maksimalno na nju i sada sam. Tako da to je, da kažem, neki druga etapa DJ-inga i ulaska u neku ozbiljniju priču. A što se tiče mojih omiljenih nastupa, ima ih definitivno više i nisu svi, da kažem, onako ogromni. Naravno, Main Stage, Exit, festivala mi je jedna od najomiljenijih zato što sam ja inače iz Novog Sada i bukvalno nisam sanjala kao klinka da ću da baš budem upravo na tom ogromnom stage-u u tom momentu, a Exit je upravo prvi festival koji sam ja posjetila, tako da onako baš ima onako duboku emociju ta cijela priča i taj prvi festival i publika i taj aplauz koji sam doživjela te godine mi je onako nezaboravan i izuzetno emotivan. A ovako što se tiče drugih i zaista po svim dijelovima sveta imam izuzetno onako emotivne prelepe momente i onako nezaboravne, da kažem, posebno u segmentima kada si onako, sećam se da sam radila jedan festival u Hrvatskoj, bila sam baš onako jako bolesna. I bila sam u fazonu, ja Bože, samo da uradim ovaj festival i idem da spavam kući. I kako sam krenula da puštam muziku i publika, i ja smo se toliko konektovali da bukvalno posle, ja sam puštala, ja mislim, jedno 4 sata muziku i cijela publika je došla kod mene na kraju i krenula da pada kiša i ljudi su toliko igrali oko mene i bukvalno su klizali oko mene. Ta neka scena je bila toliko jedna od najlepših stvari koje sam doživjela i ta konekcija sa publikom koju doživiš, a uopšte kad ne planiraš, jer zato ja volim obožavam moj posao jer nikad ne znaš ni ti kao umetnik kako ćeš da odreaguješ i koliko snage ti da publika i koliko snage ti daju ljudi i podršku koju imaš oko sebe, to je zaista, ne mogu da
da uporedim ni s čim, neću sad da se razplašem, previše sam otišla u emotivne, ali mislim da možete da osjetite da zaista onako emotivno sam vezana za sve te neke momente i manje za vreme COVID-a i sve te žurke koje sam radila u Tulumu, baš me onako vezuju za neke predivne ljude i momente i zaista i svuda po svetu. Generalno, gde god da sam radila, od Kambodže, Singapura, Tajlanda, Kine, ja ne znam gde nisam bila, Majamija. Majami je takođe jedna od mojih omiljenih destinacija za puštanje muzike. Inače su Amerikanci zaista prezahvalna publika i oni su jedni meni od najboljih, ali generalno svuda ima dobre publike. Sve zavisi to i od eventa i od energije, ja kažem, energija je sve, tako da... Ali da kažem, Exit, broj 1, Exit je porodica i ljudi kojima sam beskrajno zahvalna. Tako da, eto da kažem, Exit festival je zauvek broj 1, da kažem u mom sećanju. Što se tiče naše scene, zaista imamo kvalitetne umetnike i podržavam ih zaista, poput Inner Sense-a, Space Motiona, sa kojim sam sarađivala takođe na jednoj traci Acid Journey, Lana, i mislim da je Utopija i imamo još zaista umetnike koji su upcoming, koji se još nisu, da kažem onako, koji su upcoming umetnici, nisu se onako pojavljivali na nekim većim stage-ovima što se tiče našeg festivala, ali u ostalom ono što meni zaista fali generalno među svim našim umetnicima je više podrške međusobne, zato što ja verujem da je svaki umetnik posebno, ja kažem zaista, evo, lupim sad Inner Sense, da mi dobijemo apsolutno iste trake, svako od nas će da napravi drugačiji set sa istim trakama, drugačije će publika da dođe da nas sluša i drugačija energija će se napraviti i to je meni zaista lepota umetnosti, jer to je daleko od puštanja, što kaže Fisher iz Inner Sense-a, jedno je puštač muzike, a drugo je umetnik i to se zaista slažem. Umetnost je sasvim nešto drugo i umetnik prosto transformiše prostoriju u kojoj pušta muziku, to je mnogo dublje nego sad puštanje ono kao top 10 hitova, mislim, apsurdno, nego ta kreacija energije i u tom datom trenutku i kako on vidi taj set, kako ga on, to je zaista kao da čovjek piše roman, tako ja to vidim, I tako da, po meni ima mesta, znači za svakog umetnika, svaki umetnik je po meni briljantan na svoj način jer donosi svoju priču, svoju energiju, svoju drugačiju emociju i nikako se jedan sa drugim ne mogu uporediti, pa i pritom po meni konkurencija u tom pogledu i ne postoji. I mislim da umetnici trebaju više da se podržavaju i više da podrže jedne druge, da više spominju jedni druge na social medijima, znači sa velikim slovima, sa punim plućima da izgovore ime svojih prijatelja, kao što sam ja navela svoje prijatelje, znači ovom prilikom ih pozdravljam, znači Space Motion, Inner Sense, Lana, znači zaista velika, da kažem, Utopija, Tebra, znači moj zaista izuzetan prijatelj, izuzetan talentovani umetnik i producent, da kažem jedan od mojih omiljenih, ako ne i omiljeni. Tako da, znači moj veliki pozdrav za sve njih i zaista velika podrška i zaista treba jedni drugi više da bodrimo, jer problem je, svaki od njih govori, ne mislim moji kolege, nego ovako umetnici govore da treba da se bodrimo međusobno, ali ne bodrimo se zaista kako treba da se bodrimo, da zaista spominjemo konstantno jedni druge, da se guramo više, jer ništa tebe neće umanjiti ako postaviš u svog kolegu njegove storije, taguješ ga sa velikim imenom, ništa to tebi neće ukrasti tvoj prostor, niti tvoje mesto pod suncem, tako da to je neki moj ugao svega toga. Ok, što se tiče narednih planova, prvo da kažem plan za narednu godinu, ja uskoro putujem za Aziju, ostaću tamo nekih jedno mesec i po dana, pa čak i možda i do sredine marta.
jer imam zaista dosta nastupa i obaveza tamo, tako da kažem, volim i svakako i zbog vremena da spojim i lepo i korisno. I nama DJ-evima je, da kažem, sezona tokom cijele godine, a da kažem da se zimi najviše premešta za na azijsko tržište. Tako da sam ja zimi me najviše možete naći tamo, eventualno u Meksiku, ako nije Azija, Miami, Meksiko, ali pretežno sam u Aziji. Tako da ovog puta idem za Aziju i ostajem do neke, da kažem, kraj februara, sredine marta i nakon toga planiram ponovo da organizujem Smiley Room žurke u Beogradu. Tako da ako do sada niste bili, dođite, budite moji gosti i naravno planiram da dovedem Aron Sevilu i Hamzu i sve, da kažem, veće zvezde Afro House-a, Blondish, imam u vidu, tako da ima onako Hugel, imam dosta onako imena koje želim da dovedem, tako da znate da će da se organizuju baš super žurke. Ja sebe vidim za 5 godina, pa definitivno kako se i dalje bavim s ovim poslom, razvoj svog labela, svojih žurki, znači Smiley Records, Smiley Room, takođe produkcija, znači ne znam, u nedogled, tako da zaista sebe vidim još dublje u svemu tome i uspešnije. I naravno sa residency u Las Vegasu na Ibici i mislim da bi time zatvorila onako jednu lepu etapu života DJ-inga. To je to. Bio ovo razgovor sa Lady Lee i slušajući njenu priču poželeo sam da se vratim jedno 25 godina unazad kada sam još izlazio po klubovima i bio više u ovoj vrsti muzike. Danas više slušam džez, što je jedan od sigurnih znakova da sam prilično ostario, ali pored toga se nadam da ću imati prilike da posjetim jedan od njenih domaćih nastupa i da se bar na nekoliko sati vratim u to vreme. Nadam se da ste uživali u ovom videu i kao što sam već ranije pomenuo, plan mi je da u narednom periodu zadržimo ovaj format razgovora sa raznim ljudima. Dobio sam od vas više preporuka sa kim bih sve mogao da uradim razgovor, kontaktirat ću te ljude pa ćemo vidjeti. To je bilo sve za ovaj prvi video u 2025. godini. Mi se vidimo u sljedećem. Pozdrav svima. Ćao, čao.